član 4. amandman su u istovetnom tekstu zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević i zajedno narodni poslanici Borislav Stefanović, Gordana Čomić, Dejan Nikolić, Dragan Šutanovac, Balša Božović, Goran Ćirić, Milan Petrić, Vesna Martinović i mr Aleksandra Jerkov. Vlada i Odbor za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava nisu prihvatili amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Samo obaveštenje poslanicima, više nismo u direktnom prenosu zbog otvaranja sajma knjiga, tako nas je obavestila Radio-televizija Srbije. Zoran Živković. Da ne smeta ministru. Izvolite. Ja bih voleo da me čuje ministar kad govorim. Tu je drugi ministar, a svi su ovlašćeni predstavnici, to ste pročitali. Taj se ne razume, mislim na ministra Vujovića. Da, da. Pročitali da su svi ministri ovlašćeni. U ovo što ću da pričam. Vama prolazi vreme, ako hoćete možemo i da ćutimo dve minute. Gospođo predsednice, moje vreme naravno tek dolazi, ali evo da u nadi da ne smeta ministru koji bi trebalo da sluša šta priča narodni poslanik koji je dobio reč, po amandmanu na član 4 zakona. Hteo sam da se zahvalim ministru koji je prisutan na tome što je dao jednu dobru informaciju ponovo o tome šta sprema vlada, ali mu je onaj deo koji dokazuje da je ovo prva nužna mera potpuno pogrešna, potpuno pogrešan pristup. Naime, destimulisanim ljudi koji rade u javnoj upravi, a to se radi time što se kažnjavaju sa smanjivanjem plate od 10% i oni koji rade dobro, i oni koji rade odgovorne poslove, da ne ponavljam ponovo, ličiće na demagogiju i vaspitačice, i učitelje, nastavnike, i profesori, i lekari, i drugo medicinsko osoblje, a da pored njih u javnoj upravi sede ljudi koji su iz kategorije dovedenih. Slažem se, u poslednjih 10 godina, ne samo u poslednje 2 godine, i da oni nezasluženo primaju i tih 90% plate, to nije rešenje za problem u kome se nalazimo. Sviđa mi se opravdana kritika ministra koji je rekao da su svi njegovi prethodnici u poslednje vreme vodili katastrofalnu politiku, i to je tačno. Ali su i oni kao Zahvaljujem. I bili predstavljani Vreme. Kao neko ko je spasilac, pa se to nije desilo. Hvala, gospodine ministre. Hvala.